Pregovori iza zatvorenih vrata trajali su skoro 3 sata, ali su sve strane sa sastanka izašle zadovoljne. Ja ću formirati posebnu radnu grupu za unapređenje rada u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Usaglasili smo se da u nju uđu predstavnici sindikata, fonda, gradskih vlasti i Ministarstva zdravlja i da u narednih 8 nedelja s jedne strane ta radna grupa konstatuje šta je to što već činimo i što se ostvaruje i događa, počevši od standarda broja, uslova, načina pisanja i recepata i uputa i svega onoga što se može pojednostaviti i što ne mora da maltretira ni pacijenta ni doktora, a da sa druge strane ne kasnije od 1. septembra dobijem usaglašene predloge, zajedničke, čvrste, snažne iza koji će stati struka. U Gradskom sekretarijatu za zdravlje obećali su da će dok radna grupa ne donese konačni predlog, radno vreme lekara biti nepromenjeno, to jest do 19 časova. Stvari ostaju za sada kakve jesu, a kada bude radna grupa dala svoje smernice, mi ćemo vidjeti šta je od tih smernica ispunljivo i šta može da se primeni u našem životu, odnosno u životu naše struke. Lekari koji su pregovarali sa ministrom i gradskim sekretarom rekli su da je sastanak bio konstruktivan. Zadovoljni smo sa sastankom koji je inicirao ministar zdravlja. Sastanak je bio obostrano koristan. Postigli smo dogovor da se svi problemi reše. Razumeo je sve naše zahteve i potpuno je razumeo sve stavove. Obećano je i dogovoreno da se formira jedna radna grupa koja će uzeti u razmatranje sve primjedbe koje smo mi dali i da će se to rešiti sve u interesu struke, u interesu naših pacijenata. Sindikat lekara i farmaceuta će o daljem postupanju u štrajku konačnu odluku doneti u ponedeljak.